800 grama mesa od plećke iseći ću na manje komade. Evo ovako ove veličine. Evo isekla sam meso i zatim ću iseći jedan crni luk i 3 čena belog luka. Iseckat ću ih sitno. Iseckat ću i drugo povrće, mladi luk, papriku i šargarepu. Pripremila sam povrće i sad ću iseći na manje komade 3 krompira. I ostalo je još da isečem 2 paradajsa. Pripremila sam čiste tegle i u njih prvo stavljam meso. Zatim dodajem u svaku teglu crni luk, zatim beli luk, zatim dodajem mladi luk, zatim dodajemo šargarepu, zatim papriku, zatim dodajem krompir, i na kraju dodajem paradajz. Sada ću začiniti, dodat ću u svaku teglu po pola kašičice soli. Dodajem bibera, biber dodajte po ukusu. Dodat ću pola kašičice suvog organskog začina. Dodat ću i pola kašičice crvene slatke mlevene paprike. Sada mi treba 2 limuna, preseći ću ih na pola. I u svaku teglu dodajem sok od pola limuna. Birajte veće komade limuna. Obrisat ću vrh tegle. I zatvorit ću tegle sa čistim i novim poklopcima. Treba će mi šerpa, na dno stavljam krpu i unutra ređam tegle. Sipat ću vodu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet, uključujem ringlu i od momenta kada voda proključa kuvaću 3 sata.
I nakon 3 sata kuvanja izvadit ću tegle iz šerpe. I ovako pripremljeno jelo čuvajte na tamnom i hladnom mestu do upotrebe. Ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! 2 kg mesa od plećke iseći ću na manje komade. Ovako ove veličine. Kada kupujete meso, birajte masnije komade, najbolje je vrat ili plećka. Isekla sam meso, pripremila sam čiste tegle i krećem da ređam meso u tegle. Poređala sam jedan red mesa i sada ću u svaku teglu staviti malo soli. I opet ređam meso i tako radimo naizmenično dok ne napunimo teglu. Prebrisat ću vrh tegle. Poklopce ću postaviti samo odozgo na tegle, neću ih zatvarati. U šerpu na dno stavljam krpu i unutra ređam tegle. Sipat ću vodu do visine poklopca. Šerpu ću poklopiti i stavljam na šporet. Uključujem šporet i kuvat ću 4 sata. Ako voda ispari, dolivajte vruću vodu. I nakon 4 sata kuvanja sklonit ću šerpu sa šporeta. I evo pogledajte kako meso izgleda unutra i sada ćemo tegle napuniti sa mašću. Sada ću istopiti 300 g svinjske masti. Izvadit ću tegle iz šerpe. I evo, meso se kuvalo u sopstvenom soku i pogledajte koliko tečnosti ima. I sada ćemo naliti mast. Mast mora da prekrije meso. I sada zatvaram tegle. Poklopce stegnite jako i budite obazrivi, sve je vrelo. Tegle vraćam u šerpu sa vrelom vodom. Šerpu vraćam na šporet i od momenta kada proključa kuvat ću 20 minuta. I nakon 20 minuta kuvanja vadim tegle iz šerpe. I
ovako pripremljene tegle ostavite da se postepeno ohlade i nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Tegle i u kućnim uslovima mogu trajati godinu dana i duže, a tek u podrumu i više godina. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Ovdje imam 700 g mesa od plećke i prvo ću ga iseći na manje komade. Ovako ove veličine. Isekla sam meso i sad ću iseckati jedan luk. Iseckat ću i 2 čena belog luka. I iseckat ću 2 šargarepe. U tiganj ću sipati ulje i sačekati da se zagreje. Ulje se zagrejalo i dodajem luk, šargarepu i beli luk. I sve ćemo promešati i propržiti da omekša. Dok se povrće prži, za to vreme iseckat ću jedan svež kupus. I kupus usitnite na vama željenu debljinu. Kada je omekšao luk, dodat ću meso i sve ću zajedno propržiti. Začinit ću jelo, dodat ću kašičicu soli, organski suvi začin, isto kašičicu, bibera po ukusu i jednu kašičicu crvene slatke mlevene paprike. I dodat ću jednu supenu kašiku paradajz paste. I sve ću to promešati. I sve ćemo ovo pržiti još 10 minuta. Pripremila sam tegle, meso je proprženo i sada ćemo ih puniti. U svaku teglu dodajemo po malo mesa. Onda dodajemo kupus. Kupus pritisnite jer će se i ovako tokom kuvanja spustiti kupus dole. I završite sa mesom. I tako napunite sve tegle. I dodajemo meso. Zatim u svaku teglu sipajte po kašiku 9% sirćeta. I zatim vrh tegle prebrišete sa sirćetom da poklopci mogu lepo da nalegnu i da se zatvore. Sipat ću vodu u teglu. Sirće nikako nemojte izbjegavati jer se u kiseloj sredini ne razvija botulizam. Kiselost u tegli mora biti 5 pH i niže. Zatvorit ću tegle sa poklopcima. Nemojte se brinuti što ovako namirnice vire van vode. Tokom kuvanja kupus će se spustiti dole i sve će biti pod tečnošću. Pripremit ćemo tegle za kuvanje. Treba mi jedna šerpa. Na dno šerpe stavit ću krpu i poređati tegle unutra. Sipat ću vodu u šerpu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet, uključujem šporet i sačekat ću da voda proključa. Ako ćete tegle držati u frižideru i pojesti obrok u narednih 15 dana, kuvajte sat vremena. A ako želite da držite tegle van frižidera, duži vremenski period, godinu dana i duže, kuvajte 3 sata. I evo nakon 3 sata kuvanja izvadit ću tegle iz šerpe.
Kada se tegle ohlade, poklopac mora utonuti. Ja sam kuvala 3 sata jer želim da tegle čuvam van frižidera duži vremenski period. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!